Možda malo da se podigneš. Možete mene malo, molim te, da podigneš. Naravno da ne. Čudna situacija, ali zavidna. Nalazim se između moćne mašine ispod crvene plahte i predivne plave devojke u crvenom kostimu. A kada bi birao između automobila i plave devojke? Pa naravno, izabrao bih tebe u moćnoj mašini, avatar moj. Pametan odgovor. Dobroveče, pošta se napolje. Suzana, da li biste izašli na večeru? Kao i uvek, uvek ste lepi i atraktivni. U ovom žutom čudu tehnike slobodno možete voziti svoju porodicu. Naravno, u ovom novom nikako. A sada će nam Kurbla, majstor Kurbla, objasniti zbog čega to ne treba da radite. Idemo na majstora Kurblu. Pa ćemo Suzane i ja da odemo do ove sive mašine. Do Lexusa. Do Lexusa. Pošto ste vas dvojica bili. Naš majstor nema tolike sreće u ljubavi. Imao sreće u ljubavi. Ivane, sve ovo u studiju i ovaj golf, srpski san i Lexus, to lepo. Ali da ti znaš gde sam ja bila, zavido bi mi. Gde? Ja sam bila kod Miloša Bojanića i on je meni pokazao svoj ostvareni san. U Lexus. Da. Bye-bye.